Organizacija Kosovsko Pomoravlje bavi se humanitarnim radom i ima za cilj da pomogne Srbima na Kosovu i Metohiji. Oni kroz humanitarne akcije pričaju o životu na Kosovu i Metohiji i o položaju mladih i mogućnostima za odrastanje, školovanje i ostanak. Njihovi najznačajniji projekti su stipendije koje dodeljuju učenicima i studentima, kao i škola košarke. Koji su im još to važni projekti? Kako im svi zajedno možemo pomoći, kao i kakvi su planovi za ovu godinu, reći će nam Marija Vasić iz ove humanitarne organizacije. Marija, dobar dan. Dobrodošli u Popodne na Uni. Dobar dan, bolje vas našli i hvala vam na tome što ste nas ugostili ovde u vašem studiju. U okviru vaše organizacije postoje stalni projekti pomoć stanovništvu, ali hajde da malo to našim gledaocima približimo i objasnimo detaljnije šta ti projekti svi podrazumevaju. U okviru stalnih projekata imamo više, da kažem, oblasti. Pomoć stanovništvu konkretno se odnosi na pomoć porodicama. E sada tu u to spadaju različite stvari. Da li je porodicama potrebna neka vrsta materijalne pomoći, da li je potrebno podržati nekog njihovog studenta, da li je potrebno kupiti neku mašinu od koje će porodica moći da se bavi nekim poslom ili, ne znam, povećati gazdinstvo. To sad zavisi od slučaja do slučaja. Ono što je naš cilj jeste da budemo stalno prisutni na terenu, da smo konstantno u kontaktu, da kažem, sa ljudima, gde oni nama mogu ispričati šta je njima zapravo potrebno da njihova egzistencija bude sigurnija, da njihova deca bolje žive, tako da se projekat Pomoć stanovništvu odnosi upravo na takve akcije. Koje ste probleme, evo, tokom proteklih 5 godina u radu na terenu uspevali da rešite ljudima na Kosmetu? Možete li neke da izdvojite, na koje ste najponosniji? Bilo je tu raznih problema, da kažem. Svi ti problemi, odnosno za svaku porodicu, koliko god nekom možda to zvučalo, možda i malo, ali ljudima je mnogo značilo, recimo, kada im kupimo mašinu sa kojom će moći lakše da, ne znam, se bave nečim u poljoprivredi ili kupimo određeni broj grla stoke ili pomognemo deci tako što im donesemo računare, knjige, opremu za školu. Ono što je neko naše iskustvo jeste da se ljudi obično najčešće žale na to da im je teško da školuju decu, da su troškovi veliki, da su primanja mala. I to je, da kažem, onako je neki najveći problem i neka najtužnija slika zapravo života na Kosovu i Metohiji, zato što su zaista visoko obrazovanje je teško dostupno, primanja su izuzetno mala i porodice, što kaže naš narod, kraj s krajem krpe kako bi uspjeli da odškoluju svoje studente i srednjoškolce. Ali vi u toj sferi takođe delujete. Jedan od prioriteta organizacije jeste stipendiranje učenika i studenta. Tako je, mi smo iz razgovora prosto sa ljudima zaključili da bi bilo neophodno pokrenuti nekakav projekat koji će upravo biti podrška omladini i deci, i tako je nastao naš program stipendiranja. On funkcioniše tako što se nama donatori javljaju i kažu da žele da podrže određeni broj studenta, jednog, dvoje, troje, koje koliko u mogućnosti. Mi sa donatorom sklapamo određeni dogovor, a potom obaveštavamo studenta sa našeg spiska da je dobio stipendiju. Studenti nam se sada i sami javljaju, odnosno, da kažem, apliciraju za tu stipendiju i uvek su na toj našoj listi. Kada se neki donator javi, mi ga obaveštavamo da je on dobio stipendiju. Uslovi su, dakle, da je to redovan student državnog fakulteta. Uzmemo u obzir, naravno, i neko materijalno stanje u porodici, ali važno nam je da nagradimo dobre đake, dobre studente, ljude koji imaju ambicije da se na ispravan način bave svojim poslom, tako da smo uvek obavljamo i dodatne neke intervjue sa njima, razgovore, da prosto vidimo kakvi su njihovi planovi, jer često su donatori upravo i ljudi koji mogu da ih posavetuju, da im daju neku poslovnu ideju, da im možda pomognu da pronađu neku dobru praksu, jer to je nešto što zaista na Kosovu i Metohiji je slabo zastupljeno, nije razvijeno, prosto mogućnosti su nezamislivo manje nego, recimo, u Beogradu, Nišu, Novom Sadu i tim većim sredinama. Tako da je ovaj program apsolutno namenjen mladim ljudima koji zaista žele da se usavršavaju i da, eto, možda na taj način i ostanu na Kosovu i Metohiji.
Koliko ste stipendija podelili prošle godine? Prošle godine smo podelili 20 stipendija i nama je neki plan da u ovoj godini taj broj bude znatno veći, tako da eto pozivamo donatore, ljudi koji su u mogućnosti da podrže taj program zato što je to direktna pomoć mladima na Kosovu i Metohiji koji su usled svih ovih okolnosti, problema i vesti koje nam svakodnevno, to jest vama svakodnevno stižu sa Kosova i Metohije, zaista su negde zapostavljeni i retko se govori zapravo o njima, kako je tim ljudima bilo uopšte da tu odrastaju, kako im je sad da se tu školuju i šta oni mogu da očekuju od budućnosti. Hajde, prvo, kako može da se pomogne? Evo, neko nas sada gleda i želi da podrži ovaj vaš program. Kako to može da učini? Najlakše je da posete prvenstveno naš sajt kosovskopomoravlje.org. Na sajtu su uputstva za donacije i na sajtu su informacije o našim trenutnim akcijama i projektima. Donatori mogu da podrže neke od naših projekata, kao što je projekat stipendiranja studenata, mogu da podrže projekat školice košarke, mogu da podrže našu trenutnu akciju za kupovinu klavira studentkinji Fakulteta umetnosti u Nišu Andrijani i druge akcije koje su, da kažem, kod nas uvek u toku, to su neke manje akcije, obično za pomoć stanovništvu, na kraju krajeva uvek mogu i sami da daju neki predlog ako su, recimo, u mogućnosti da organizuju neki kulturni događaj posvećen narodu na Kosovu i Metohiji, ako su u mogućnosti da doniraju neki instrument ili nešto što bi bilo značajno za sve ovo što mi radimo. Mi smo uvek tu da porazgovaramo i da nađemo način da to nekome pomogne. Tako da mi nismo striktni po tom pitanju da sad samo ono što postoji na sajtu, da je to jedini način na koji može da se pomogne. Najbolje je da nas kontaktiraju, da nas nazovu, da se možda upoznaju sa nama i da dođu. Imamo naš projekat Poseti Kim, gde smo mi apsolutno raspoloženi da dočekamo sve ljude koji žele da posete Kosovo i Metohiju, da ih provedemo kroz našu južnu pokrajinu i da ih eto upoznamo i sa načinom života i sa našim svetinjama, ali da prosto zajedno sa nama osete taj duh života na Kosovo i Metohiji. Pomenuli ste školicu sporta, odnosno košarke, koja vam je takođe veoma važna. Tako je, ona nam je možda i najvažnija jer je posvećena najmlađima. Sport na Kosovo i Metohiji je izuzetno slabo razvijen. Deca školskog uzrasta retko gde imaju prilike da se bave sportom. Tako da je školica sporta bila jedna od najvažnijih projekata ove godine koje smo uspjeli da odradimo. Ona za sada ima negde oko 80 polaznika, možda više manje. Ona je stvarno bila jedan bum u našoj sredini. Sva deca su htjela da treniraju košarku, ne možda zato što baš svi vole košarku, prosto je to bila jedina mogućnost. I mi kroz tu školicu pokušavamo da ih naučimo šta je to sportski duh, šta je tim, da ih odvedemo na neku utakmicu. Evo, upravo sada se spremamo za Kup Radivoja Koraća u Nišu, gde nas grad Niš dočekuje i mi smo na tome zaista zahvalni. Eto, i to je jedan od načina kako da se podrži naš rad. Košarkaški klub Sloga nam je poslao opremu, lopte, majice kao vid podrške. I mnogi ljudi doniraju za održavanje zapravo te naše školice, što nam je također jako važno, jer koliko god postoje ljudi koji prepoznaju da je to važno i ta školica će moći da živi, a o našoj deci to zaista mnogo znači. U pripremi je i sajt koji će biti posvećen isključivo školici, gde će ljudi moći da se apsolutno informišu o svim detaljima i da konkretno podrže školicu, a za sada je to moguće također putem našeg sajta i putem naše organizacije, tako da još jednom pozivam donatore da podrže i taj projekat koji je posvećen deci. Čemu se oni najviše raduju? Te male okice kada vas vide, jesu li to upravo ove školice sporta ili kada dobiju računar ili... Oni se najviše raduju pažnji zapravo i prilici da budu okruženi ljudima, da ih bude više na jednom mestu. Retko gde u srpskim sredinama na Kosovu i Metohiji živi neki veći broj ljudi, posebno veći broj dece. Konkretno u našem selu ima oko stotinak dece, ali to je zaista prava retkost. Uglavnom, deca žive vrlo usamljeno i izolovano u svojim seoskim enklavama i najznačajnije za njih je zapravo to druženje i to okupljanje i to je nešto što izuzetno doprinosi njihovoj socijalizaciji i mislimo da je to
preko potrebno i najvažnije uraditi za njih. Okupiti ih, pružiti im mogućnost da se druže i da koliko toliko osete neku normalnost u svom odrastanju, iako je zaista nema. Realno je na Kosovu i Metohiji nema. Kako izgleda evo njihovo detinjstvo i odrastanje? Pominjali ste i mlade ljude koji su sad već odrasli, ajde. Kada su studenti, možemo da ih računamo u odrasta, ali su rasli proteklih 10, 15, 20 godina. Nezamislivo, verovatno, bilo kome ko je odrastao u nekim normalnim okolnostima. Dakle, ljudi na Kosovu i Metohiji, mladi i deca, žive zatvoreni u seoskim sredinama. Nemaju neki kontakt sa gradom, sem kad je u pitanju možda trgovina ili nešto slično. Dakle, u selu im se nalaze i škole, tu im se nalaze i vrtići, domovi zdravlja. Tako da je to jedan vrlo skroman život, posebno po pitanju, recimo, ne znam, kulturnog, sportskog života i svih ostalih sadržaja koje su dobra i normalna za decu i mlade. I vrlo je važno pričati o tome i vrlo je važno ne zapostavljati to pitanje, zato što zaista osim krova nad glavom i kore hleba, toj deci je potrebno i sve ono što je potrebno i deci u Beogradu i bilo gde drugde. Mnogo vam hvala što ste ovu priču podelili sa nama i hvala vam na svemu što radite. Hvala vama na pozivu i eto, nadam se da ćemo probuditi interesovanje za mladima i decom na Kosovu i Metohiji ovom našom pričom. Ja sam sasvim sigurna. Hvala još jednom.